nisam očekivao posle svega da će takav preokret u četvrtoj četvrtini se dogoditi. Pa jeste. Svaka vam čast. Hvala, hvala. Mi inače startamo utakmicu sa nekom slabom energijom i onda se dignemo malo u drugom poluvremenu, pogotovo u poslednjoj četvrtini. Malo smo stegli odbranu, krenuli smo sa zonom, oni nisu našli pravo rešenje. Ma krenuo je šut, tri četvrtine nas nije htelo ništa. Pa jeste, jeste, ali mislim da je prvenstveno odbrana dobila utakmicu u četvrtoj četvrtini. Da.